Epizoda Minecrafta. Sad ćemo igram Minecraft. Prvi put igram Minecraft. Mislim, prvi put snimam Minecraft. Ovi imaju novu verziju, ljudi. Ako ne znate za ovo je srušeni portal. Tu se nalazi golden. Au! Dva flint and steel, what the fuck? Gold. 6 komada. Wow. Cool. Mogu čest da uzmem. Ajde, imat ću 5 minuta. Da znate, ovaj video će biti 5 minuta samo. Znaš šta? Sad ću početi neku kuću. Tu se nalazi celo. Molim. Ćao. Ispečenu kravu. Hoću kravu. Au! Sam sebe da... Wow. Ovo je moj ljubimac. XP bat. Ovo je smrtna vatra. Evo moj mač. Ovo je moj oružje. Moj XP! Moja krava. Moje 2 krave. What? Ne, what the fuck? Wow. 3 minuta. Ajde 2 minuta. Ljudi, ajde, snimat ću još minut 4. Ljudi, možda da bude to. Sad idem da se napravim neke malo kućicu, idem. Napravim neku malo ovdje kućicu. Danilo, planiraš ideš na terapiju? Ajde napravim kuću. Ljudi, vidimo se